šta se dešava sa osnovnom školom, dosta je Obradović i tu dosta ima problema, znam da... To nam je rak rana, tako da kažemo, ako možemo toku tešku reč da izgovorimo, ne zato što je to najstarija škola u gradu i ona je na spisku Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima za rekonstrukciju. Ja sam još 2016. krajem 2016. početkom 2017. godine u Preševu potpisao ugovor u migrantnom centru sa KfW bankom, tada je bio ministar Aleksandar Vulin, ispred Ministarstva za rad i socijalna pitanja, o rekonstrukciji te škole, specijalne škole Vule Antić i osnovne škole Branislav Nušić u Ratoju. Međutim, ceo taj postupak KfW banke potom je prebačen na Kancelariju za javna ulaganja. Krenulo se izradu projektno-tehničke dokumentacije i tek smo saglasnost na projektno-tehničku dokumentaciju dobili prošle godine. Međutim, nažalost, umeđu vremenu KfW banka je povukla sredstva i sada se čeka da se taj program KfW banke ponovo revidira i da ta sredstva budu operativna. Dakle, ja se nadam, kada su bili septembra meseca na razgovor predstavnici KfW banke, oni su rekli da očekuju da ceo taj postupak bude završen do novembra meseca. Ukoliko i dalje ta sredstva su operativna, ja se borim i non stop sam u pregovorima sa Kancelarom za javne ulaganja, jer kad god dođe u bolnicu, ja u njih bombardujem što se tiče osnovne škole Dositej Obradović i ja se nadam da ćemo uspeti da obezbedimo ta sredstva. Nisu mala sredstva. To je preko 3,5 miliona evra. I veliki je poduhvat. Što više, možda i više, sada tačan procenjenu vrednost, projektnu vrednost, ne mogu da se setim, ali u milioni evra su u pitanju. Tako da se nadam da ćemo uspjeti da tu najstariju školu u našem gradu, e sad da tu postoje sporenje koja je najstarija škola, da li je Vukova, da li je Dositejeva, ali definitivno kako izgleda Dositejeva jeste. Ali želim da kažem i nastavnom osoblju i roditeljima čije deca pohađaju tu školu, da se borim da se krene u rekonstrukciju te škole. Ono što je jedino u ovom stvari dobro, to je da je projekat prihvaćen i da će se po tom projektu i raditi. Takođe je isto tako prihvaćen i projekat za Radoje Domanović školu, međutim sve se stalo. Radoje Domanović škola se ne finansira preko KfW banke, ali zbog ove energetske krize apsolutno su sve te stvari sada stavljene malo, eto, povučena je ručna oko toga i sva sredstva se, kao što vidite, usmeravaju prema energetici.